Da si igram žmurke. Predstavi toga i dobiti 5. Ni to ne znam. Kako ne znaš, učili smo zajedno. Koliko da tukli? Pa nema jedno. Sad imaš. Važno neće. A cijel Nero pošao baš sad, jel? Sad do treći. Profesori ću ugleda sve. Sad ću ja. Ne moram mi ništa pisati. Tomašević ruku. Odsutan. Šta mi se ono? Ovo pastelina. Nisam je dobro... Palimo šamar, kameru, kostu. To bude jedna na govoru. Kanti. Miran, slobodno tijelo. Samo još jednom je Karadžić uspao zapisati. Samo još jednom. Biće vrlo dobro. Možete pitam nešto. Sorry se, šta treba reći? Jesam. Dobio sam jedan. Snimaj to. Jebao si mrtvu ženu. Ej. Izvite, meni majka sinoć. Šta ti kaže maj? Kaže, kakva ona mala što šeta Miljan, baš je slatka. Sinoć. Kaže, sinoć mi reče, kaže, vidla vas pred nekovice. Tu pogubljenu facu. Kaže, baš je mala slatka. Pita otak, ja rekao, nemam pojma. Da znaš koje godište. Miljan! Stavimo to ispod klupe, neće nikad Da znaš koje godište. Daj malo izveđemo kroz brunu. Evo svega, ne mjesto ne gledaju, samo tu Vide gledaju. se vidi sve da se pogledaj. Neće. Sjedi ti ispred. Šta je to još? Evo, uvate je kost. Ko zubače? A kako sad ono nemam, što ću ti objasniti? Što lažeš, ne daš ništa, nisi učio. Cijeli čas peca kola. Samo je platio. Ali peca ga cijeli čas ga peca. O, piznaću ribu, op. Kola, ti si teška ribača. Niste čuli jasno, šta sam rekao? Ajde, sjedite na mjesto. Sjedi ti. Ajde, Sada ja odeš. Ajde, Kosto. Nemoj slučajno si baciti stomi. Ostavi to. Ostite ga. To je ja sam vidio, znači. Ovo se kola ide sa mislim na YouTube. Ali cijeli čas ga peca, daj uvati ga za glavu, ovome prezi, uvati ga sa palac. Da vidi. A ne možeš snimati cijelo vrijeme. Tomaš! Koki! Kole! Mamaš! Jebaću. Koki! Daj mi to. I kasnije ja kriv što on cigo. Nabudi ga! Ajde, diraj mene! Jasno.
Ja, da faka nekako... Ajde se tamo. Koki, hoće Da ti kažem, ti si sad zapisan. Možeš ti sad dati... Ste ga gledali cipelice? Zapisan. A cipelice? Ja sam ti rekao... Zapisan si, sad je kasno. Neka reći. A cipelice ste gledali? Tinky Winky. Ja, kako? Kakva je epizoda bila, sviđa? Kakva je epizoda bila, jeste li gledali? Najbolja do sad. Sve ih je zajebala što kada zadnje. Brat, onaj Muammer, ovo mi sidi onoga. Snimaju. Aplauz. Kako se ovo radi? Bravo! Ali Bože sam... Tu je. Sad kao veže konopac. Samo se vi smješake, svi upisani. I ipak nisi popio Eurona. Ti će žabe? Svi ste upisani, jel? Ja nisam. Evo, stani. Evo, sve upisuje. Ne može opisati, ne može. Koja je to životija, to? Isto sam nešto banja da nam pomaga. Čuo se squeak. Nema ovdje trkni! Sad ja, no pa što? Pa vjetamo s crvi tim. Bude li Gišović mrak upisan, ja ne znam. Šta radiš? Šta je, čeo? Kaj sad obiš? Jeste Biljana. prvi razred doslovno? šta neko pisao? Pa vas treba učiti kako da sporo. Čeo je kriv. Nikako ne znaš. Ja Čeo je kriv. baš je to pametno. Ubi nas kiša, profesoric. A Baltazar. To što je... Baltazar. Kako sam voliš tako deliće duša. Gledaj da sam ja krenuli, profesorić. Koje metode konzervica je? Kemijsko, fizičko i... Sušenje, Da ćeš ono ti da razvežeš sve. sterilizacija, Ovo se sad slučajno radi. a šrenje. Kakav šrek? Ma što treba? Šrek je zelen. Šrek je plav. Evo sam kupnu plandajuće. Koji je trik? Ste vidjeli? Starici. Iđe vesel, tako da. Ali Bože sam... Može sad. Smota čvorove i onda ih razmota. I onda igram gotovo. A, pojem. Vidi, kako je sve. Plavanje. Gledaj, pisarici. Imali ste sterilizaciju? Ima nešto pa... Wow, svaka ti čast. Hlađenje izgleda. Ali bitno je da vam sreća. Što ti jezno bude, ja? Čemu se zasjela su?